Znaš kako treba biti konkretan? Milane, reći jednu stvar. Bez šlagera i... Reći jednu stvar, izreku ovaj. Sve su sreće iste i slične na drugoj i one su sreće na isti način. Sve su tuge različite i svaka je tužna na svoj način. I svako za svoje misli da je najveća. Bravo. I misli svak da su njegove tuge najveće. Tako da ovo je jedna priča za nekoga tužna, za nekoga vesela. A za nekoga nebitna. Ja sam dobro slušao sve izlagače i bio sam aktivan što se tiče ovih komentara. Neka se zamerim da Lili, nekada Dejan, nekada Car. Zaista znao da budem realan i da budem što blaži. Međutim, neke mi stvari ovdje nisu ušte jasne. Oni cijelo vrijeme opravdavaju sebe na način da priznam. Priznanje nije pravo na amnestiju bilo čega. Priznanje je samo moralni kodeks za čovjek da gledamo nekoga da je iskren. Ali one stvari koje su urađene, ako nisu za osudu, onda su bar za neke komentare. I onda mi kad pričamo o tome, kad dođemo do tih komentara, onda mi budemo napadnuti kako se miješamo u nečije živote. Nismo se mi miješali u živote, oni su se miješali same u svoje i u tuđe živote. Tako da smo sada došli ovdje do ovih stvari koje su meni jasne. Počet ću prvo, pošto niko nije ništa pričao o caru. Vrlo se malo ovdje pričalo o caru. Stefan je rekao neke stvari. Ostalo je bilo sve više se bacalo akcent na Dalilu i na njenu vezu i njen brak nego na cara. Nije Dejan nominovan, nominovan su car i Dalila. Reću o caru. Car je neko ko kaže on nikada neće ništa ovdje da komentariše, toga ne se da, zato što on pravi skandale za komentare. Upravo to car. Upravo radi on to da se komentarisao. Znači, car neko ko pravi skandale za komentarisanje. Da nema cara, ne bilo lepog mića. Znači, on mene proizvede, ne ja njega, nego mene. Znači, on to radi. E, to je sve normalno. I ja bi najviše volio, znači, ja sam u realitima dugi niz godina. Na meni je ogromna odgovornost. Na meni se svaljuje i štešto što nije. I tražim samo dlaka da mi jebu majku svi. To je rizik mog ulaženja u realiti. Ali ja nikada nisam se žalio i nikada nisam tražio bilo koje kviska za bilo kakvu pomoć. Ja odgovaram za sebe, ja sam moju porodicu sklonio sa strane, po meni se piša, po meni se slijede, ja se vrijeđam, ja vrijeđam, ja pišam, ali to sam ja. I ne tražim pomoć ni od koga. Tako vas moram, znači kad pričam, ja smađam se, vi smaknete sa strane. E, to što tiče toga. Car je neko ko traži non stop opravdanje učenja djela na ono što kaže ja sam priznao. Priznao, ne priznao, sve se vidi i sve se zna. Miću, a šta je on pogrešio? Ja samo kažem, on to govori, on govori, uzmano rekao, ja radim od djela, ja radim proti sebe, ja znam da sam ja pogriješan. Znači, on je uradio, zapravo, njemu se desilo ono što se desilo milionima ljudi u svijetu. Mi ovdje sad pravimo moralne kodekse od braka Daline i braka Daline. Za koji se dojuče, znamo da kažem nešto, dojuče ste toliko omalovažavali taj brak, svi kompletno, maltene. Istina, od treće sezone. To sam upravo da kažem. Ja sada jednu stvar da kažem. Mel Gibson ima 13 djece pa se razvio žene i živi normalno, i on žene živi normalno. Ovdje je suština problema da nađemo šta je esencija njihovih problema u braku, a ne šta kako neko drugi način. Filip sad sigurno nije, ali isto tako učinio i dao gasa da bi neko mogao tu da ga... Da, ili je Filip Sarik ovaj bio gdje je ta esencija što prispjeva i došlo do toga do čega je došlo. Ja Dalinu ne mogu da definišem značenje, jer Dalina se smije pola sata, onda uđe u plać, onda bude realna pa se pogleda. Znači, ja sad ne znam da li su to neke ženske stvari koje se ja zaista ne razumijem, ali vidim da je Dalina pored Filipa Sarik itekako stresna djevojka. I da nema ovdje Dejana. Niko ne bi to spominio, ona bi sad bili, u nebude su oni bi sad bili top. Dejan se spomenuo kao što se pojedinim zargadima ovdje žena spominjala. Znači, tako da je Dejan ovdje problem što je Dejan ovdje i to čovjek sve gleda. I sad dolazimo to nekim slučajima. Ja ne bih sad ovdje kažem. Zato sam da brak koji nema osnovu da funkcioniše ne treba da bude brak. Ali isto tako, ne možemo opravdavati nekoga ko se miješao u tuđi brak. To su stvari koje su odbili. I sada Dejan kaže... Naočile svega da nema emocija u braku, zapravo da je emocija nestala, on i dalje svoju ženu voli ozbiljno. A drugi muškarac koji je svrtio kod Lili... Ko je rekao da nema emocija? Šta? Ko je to izgovorio? Pa ti sve kad čovjeka ne ljubiš. Šta? Šta znači kad čovjeka ne ljubiš? Slika kaže da... Što znači? Nemam potrebu u tom trenutku. Pa ja ne radim ništa zarad vas i vašeg programa. Ne radi mene, nego njega. Mene zaboli u... On je tražio ponoće. Ja radim ono što osjeća. Ne može mene Mića natirati da ja poljubim Dejana. Dalila. Ako ja u tom trenutku ne osjećam. Nisam ja tražio ponoće, nego tvoj muž, draga.
Ako je emocija da žena nešto ljubi muža, onda me brak takav kakav jeste. Pa jebi ga, mi će mi se 5 godina ljubimo staro, ne bi prvo da me neko... Pa ja sam 33 godine, evo drugo će biti 33 godine, sve ste zajedno. Mi će ti se više u realitiju nego što si napoli. Pa nema, ja sam zajedno sa mojom ženom, kad bi neke stvari. Pa nije, a možda to nije život kako si ti zajedno. Ma ne, ja te pričam o emociji. Možda bi ona voljela s tobom da putuje, da ide tamo, ovamo, gore, dole. Ne može jer je tebi realitiju ušao u krvi, ti želi da funkcionišeš ovdje. Ja svaki jebi ga, ja samo pričam na osnovu onog što možda. Dalila, ali njegova žena nije ovdje. Razumeš? Njegov brak nije ovdje nama problem. Ne pričam ja o njegovom braku, ja znam da je to sve skladno i super. Ali ja kažem iz svoje perspektive, možda postoji mogućnost da oni nisu okej. Ja nisam kriva što smo mi ušli ovdje i što je naš, kako je Dejan rekao kad smo ulazili u treću sezonu kod Sanje Marinković, što dajemo brak na taci. Ja to nisam kriva. Takva sudbina, tako zadesili se, da smo se spojili u realitiju, evo sad u realitiju opet preživljavamo život i to je to. Opet ide kontra na moje brane. Nije kontra, samo kad si rekao nema emocija, to iz svoje perspektive nema emocija, ja to nisam izgovorio. Ja pričam o slici koju vidim ovdje. Znači, ne pričam, ja samo da kažem stvar. Ja dobro znam što sam ovdje. Ti si meni rekao da nema emocija i u trećoj sezoni isto, a mi smo se i ljubili i imali i odnose i ovo i ono, samo ne tako transparentno da on mene uhvati na sred stola ovdje pa da me ne znam nija šta. Mi smo te faze prevazišli Miću. Dalila, okej. Prevazišli, to trebaju novi momci i cure da se dokazuju. Okej, ajde, neka bude, opet kažem, neka bude kako ti kažeš za sebe. Ja ću reći znači moje značenje, ja samo želim da kažem jednu stvar. Ne molite, znači ovaj. Samo neke stvari ovdje da mi razgonetnemo. Ja ti samo kažem da sam ja trenutno u takvom, kad budem ja pričala, ja ću reći. Ali sam ja trenutno u takvom rastrojstvu da meni, evo Stanija, na primjer sinoć kad sam sjedila tu sama, meni je Stanija prišla, samo spustila ruku na rame, ja sam zaplakala. Razumeš? Znači, ako u tom trenutku meni priđe neko da me zagrli, ja mogu ili da se nasmijem ili da zaplačem. Takve su mi emocije. Okay, isto tako, ako u tom trenutku, Milane, ne osjećam da trebam da se poljubim, razumijem, okay, zato dobro, me dobro, nije bio. Pa nije samo, ma ne bi, ajde. Rekla si kad je teo te zagrli da si pušila. Da se osjetiš na cigare. Pa dobro, okay, Milane. Sećaš za toga? Pa ja inače ne volim tako isto kad tek izađem na meni. Milane, kada je neko u dnevnom rastrojstvu, sve ga nervira. Znači, ne rete sve. On ju nervira generalno. On je nervira, bravo, ne Filip sad. Znači, nije dnevno rastrojstvo, nego... Prema mužima rastrojstvo, ne prema prijatelju. To je poenta cijela, znači, nije to nevno rastrojstvo, ne. To je parcijalno podijeljena emocija. Ona zna što? Pa, emocija koja nekoga si parcijalno... Ona zna što? Ne. Pa bravo. Ona to kaže. Ja nisam rekao da Dalila uradila nešto loše, ne. Da ne. Dalila je samo ušla u put gdje nema pravaca, ne zna gdje ide. Ne znam. I sad ona kad je Dine Stanija zaplače, a kad treba da pobije muža, neće. Je to logika? To logike nema. A onda kad dođe kod cara, čučo smijeha. I gdje je tu logika? Gdje je tu nervno rastrojstvo? Dobro, pozdravo. Sad ispade da se ja sa Filipom samo nije istina. Ja se i s njim pokačim i posvađam i... Ali to je svađa koja pršti od, kako što kaže, od pozitivne energije. Nije istina. Kakva pozitivna energija lupa šakom u... Ja najviše volim kad mi kaže žena, jebem ti sunce. Ja tada cvetam ga. Da mi kaže, jebem ti papriku. Ne razumiješ šta. Normalno kad ti vodi ni jebe nešto da je to srce, da je to iskreno, da je to emocija prava. Ne možete zaboraviti kad ja budem psovao da isto to... Samo da kažem jednu stvar. I dalje, emocija tebe i Filipa nije prepoznata u vašim odnosima s imijanju, nego u vašim svađama. Ne gađa ćeš onom neko koga ne voliš i ko ti nije drag. Ne, nek te boli kurac. Lila je polupala pre pola. To su stvari koje su jasne kod dane. Sada, ja ne znam da ti to što poznaš. Što su bile na stol da je bilo više, ja bi sve porazbila. Nećemo ni to. U tom trenutku kad mi je rekao te riječi, da. Okej, da, jesam, ne može to da mi kaže neko ko se druži sa mnom, provodi vrijeme, pritom je muškarac, pritom je izjavio šta je izjavio, ne može takve riječi da mi kaže. Dalila, ne može sakriti emoć prema Filipu nikom, znači nikom, pa znači nikom. Dobro, ti Miča, ti si to radio i u trećoj sezoni, isto kao da Dalila, ja te ne sudim zbog toga, znači, ja te zbog toga, Dalila, ne sudim, rekao sam to 100 puta. Čovjek mogao iza hotela, kaže, priznaj da si zaljubljena u Stefana, kao... Priznaj i priznaj, kaže Mićo, jesi normalan, ti šta da priznaš? Plakala se, rekao sam ti. I čim sam izašla odavde, evo i za stolom, rekao sam ti fino. Svi oni što nisu komentarisali. Rekao sam ti fino, znači laže, znači. Samo ga vraćam na treću sezonu kad isto ovo radi. Rekao sam ti fino, Dalila, ako će ti biti lakše, izbaci sebe neke stvari. To sam ti rekao. Nisi volio priznao ušte, ja sam ti tada razgovarao vrlo fino, tako ne moj priča stvari koje nisu istinite. Ali okej, ti si ovdje, tebi Stanija kaže da se zavrtla priču, ti čutiš. Ma,
Ona ti kaže da, rekla je Stanija, da Lila je zavrtila priču. Opas. Ja sam bila u pušioni, Mićo, jer je Stanija prije toga rekla nešto što je mene uzdrmalo. Prema tome, ja stvarno ne pa da mi napome da skačem ovdje i da vrištim na Staniju, koja ništa ružo nije rekla. Ja sam reći svaku je stvar, znači, za mene ovo odnosi tebe i tvojeg muža nisu normalni. A to o tebi nisu normalni. A pogotovo, ja kažem moje mišlje, što ti budi za moje mišlje? Možda sam ja najneinformisaniji čovjek na svijetu, možda ne znam ništa. Ja samo kažem moje mišljenje. Ko što ti kažeš svoje mišljenje. A odnosi tebe su i cara. Mićo, ti si čovjek koji ovdje, dvoje ljudi koji stupe u odnos večeras, ti sutra ustaneš i kažeš oni su zaljubljeni. To je ludilo. To pršti se. Ja mogu da oni sutra raskinu, on kaže nisu oni uopće bili jedno Dalila, za drugo. To ništa, nikakve emocije, ništa, Dalila, ništa, ništa. Ja mogu da kažem šta hoću, što se vi promenite. Zašto ja tebi isto moram da odgovorim. Pa meni govore svašta, ja kažem boli me kurac. Ja tebi pa zašto moram vi nekada te boli me kurac? Nego skačete, ne sve što... Ne, nego mi ću ti to tako prezentuješ srčano. Ne prezentuješ, pa ja prezentuješ sve tako. Ja sam takav, ja pričam, znači, ja pričam, ne mogu ja pričati da dođe kao aparat. Dobro, evo, cilj teme da nam prođe vrijeme, ajde. Ne, evo sad ću ti tako, evo. Ovo što ti pričam, da li nema veze sam, što ti pričam? Moram da kažem da smatra da ako čovjek... Ali ti imaš pravo da smatraš. A mogu li bilo šta reći? Ali ja ti to ne osporavam, Mićo. A Davila, zašto to nikada... Zato sam ja Dejanu rekla. Zašto tebe pogađa komentar ako tebi taj komentar ne znači? A tebe pogađa se. Ne, ja imam pravo da tebi kažem ono što... Dejana, treba da pogađa isključivo tvoje ponašanje. Normalna stvar! Da, da. A toga ne pogađa, negi pogađa lepi Mića, vidi čuda se. Ma ne pogađaš ti mene, Mićo, ta igru. Pričala sve, ti čutiš, a ono kad kaže ja sam sa Stanijom pričala milion puta, stvarno ne mogu da se... A ti ima priča, djevojka ti rekla u oči, večeras da vrtiš igru. Ja bih rekao vršu priču materu tamo. A ti, ja ti govoriš sve kako izmiš, znači... Mićo, bila sam u pušioni. Ne bi to čuje. Stanija je prije toga rekla nešto što nije trebalo uopšte da spomeni, ne znam zašto to spomeni. To sam razgovarala sa Saletom Luksom isto u pušioni. Meni je to ružno kad neko spominje jer ja to smatram na neki drugačiji način. Ako sam ja to negdje ugasila u sebi, onda ja smatram da to ne treba da se spominje. To zavrtila igru, zaljubljena, ja to nemam potrebu da demantujem. Bila je zadnja rečenica hormoniju, to je prič kapina. Pa dobra, neka je. Ali to je vaše. Nisu baš hormoni, ali dobro. Ne, ona je tako zvršila rečenicu. Ja se u te ženske pričam da živim to nužene. Ja pričam ono što vidim ovdje. Ja nikad nisam rekao ništa spolja, ja vas spolja. Ne znam, nemam presa šta radi. Ja samo smatram da su mnogo teže riječi pale od toga da je neko zavrtio igru. Pa ja to i kažem. Mnogo teže. Ne, meni to ne govorim. Ja se ja ne sam oglasio. Ako tvoja emocija prema bilo kom, ako je kriza u tvojom braku, se pravda rečenicu da zavrta igru, onda ti nisu normalno. Izvini. Ne razumijem. Ako kriza u tvojom braku ili bilo kakve emocije prema nekom iskreno da se kaže da se zavrta igru, onda je to cirkus sadržaja. Šta to ima sa mnom? Jesam to ja rekla ili Stanija? A na to nisi reagovala. Ma bila sam u pušioni, šta treba da izlećem, da napadam curu koja je prije toga rekla prelijepe stvari. Samo kažeš, nemoj pored igru s mojim osjećanjima prema mom braku i prema nekom kome braku. Pa nemam ja tu što da se pravdam, ja se ovdje pravdam ljudima koji mi nešto znače. Ako imam potrebu u tom trenutku sam... Dobro, ja stvarno da skačem. Znam se našto bi to lično kad ja skočila na 60 ljudi. Meni je jasno i današnja rečenica kad ste ti i Dejan pričali, kad je Dejan tebi rekao ako ćeš o reality idi kod Mića. Znači, okej, ja vidim da se krivac traži u meni, okej, nikakav nije problem. Ajde to, evo i to nisam čula. Evo ni to nisam čula. Okej, okej, ja čujem sve. Dobro, okej, nikakav. Ja mislim da oni, ali okej, ajde. A što kod tebe da idem, ne razumijem? Dobro, okej, ne znam ja pitanje njega što pitaš mene. Ovako je rekao, kažem. Ja razumijem tebe, djeco. Ja sam bio vaši godinama prije 40 godina. Da Bog da vi doživili moje godine i mene nadmašili 100 puta. Dobro. Znači, priča, i vi sada učite tatu kako se prave djeca. Ušli u brak 21 godina iz realitija i niste ništa vidjeli prije braka. Ništa. Vi ste se u braku upoznavali. Vi ste u braku doživljali neke stvari. Ma nije istina, Mićo, bili smo u vezi prije braka. Ma kakve veze od realitija, nemoj me zajebavati da Lila ženska glavu. I napolju, Mićo, posle realitija. Čovjek ima 21 godinu, ušao u brak. Bili u realitiju godinu. Šta, ja imala 23. Pa ja ti pričam o tome ženska glavu. Šta si mi znao šta? Kako to veze ima? Djecu dobiju sa 16. I znaš kako se to završava? Kako? Znaš, nikad. Kako? Ja znam ljude koji su tako i dan danas žive. Dalina. Dobro, okej. Evo, Dalina nam ubijedila da ljudi od 15 daju bolje od 30, okej. Ti ubijedi mene, znači ja samo pričam.
Naučite tatu kako se pravi, znači, ako ćete, stave, ako nećete, ne morate. Ja vam pričam, jesam ja. Moj brak nosio kroz ratove, kroz izbjeglišta, kroz nemaštinu. Jebi ga, Mičo, polako, to su bila samo, druga polako. Vremena. Druga vremena. Dijete koje je ratno dijete, izveo sam sve na pravi put. I dijete, i mene sve. I zato pričam iz tog, ti pričam, nauči se nešto. Pa evo i mene roditelji izveli po sarabljali. Moja Sara nije rastao u stoni preštešta i je spavala po šatorom. Ali je doktor nauka sada. Dobro, ja sam rođena u Beču. Ja ti pričam o tome. Rođena sam u Beču, vratili smo se, živjeli sve normalno. Tamo vamo roditelji se razveli. Šta ja imam s tim? Ja bila rastrzana na dvije strane. Pa ko odlučuje tu? Zato sam ti ja rekao da sam me izdržao i pritiske ratova. Nisam ja jedino dijete razvedenih roditelja. Ja ti pričam, nisam rekao to. Ja kažem, ja sam izdržao sve pritiske. Zato ti kažem... Dobro, ajde, fokusiraj se na nominaciju, molim te. Mićo, ajde malo se ubrzamo. Realno. Mićo. Gote, vama čovjek šta god kaj, vi skažete kopa. Ajde, Mićo, da se ubrzao malo, ovo je već za porodični sastanak, što kaže Karić. Imao sam ideju da kažem nešto, totalno se odvuku odmah. Samo budite konkretni i mnogo je lepše. Pustite vi mene, brate dragi. I ovaj klip izađe na Instagram. Evo, ja ću ovdje, evo, nešto je neko noć da smo ovdje istrali kost, evo, ja ću ovdje istrali, evo, gute vi živu. Više! Uvijete u svoj život. Ovaj, oznaka, ovo je za mene skalamerija, budalaština, cirkus Adria, ovo je takav cirkus. Mićo, oni ne znaju šta je cirkus Adria, ali ja pamtim. Ovo je pravi cirkus, da neko se raspada ovdje, a neko se smije, opravdanje da ima prijatelj koji je teši, nek stoji. Ja sam htio da kažem više o Filipu Caru, koga ovdje niko nije ovaj komentarisao. Gospodin Car je neko koje i tekako zna sve šta radi. Meni je sad pričao neke stvari prije 20-ak dana. Ja sam ga posavjetio kao neko koji je stari, šta da rekao sam mu tada. Sve prespašen, polako je žuri, bilo će sve na svoje. On me prije par dana zvao, rekao, došlo je sve na svoje. On je učeo spišati, je li tako došlo sve na svoje, Care? Je li tako, Care? Ne znam. Pa rekao kad... neki dan, onda je sad sve okej, okay, tako tako rekao. U vezi čega? Ono sve ti pričali u radu. Kod njih je okej. Okay. Ne znam, njih dvije znam. Deset puta, ne, no, ne, deset puta nije okej. Okay. Ja samo kažem, ja ti pričali. To su, nego. Da, to su moji problemi. Oni imaju brodolome pet puta dnevno. Okej, to je njihovo. Ne, nismo, ne, ovo što on priča nije vezano za nju, nego za moje probleme s polja. Hoću da kažem ovu stvar, ovaj. Mislim da su sve karte kod Alire Dragović u rukama. Milane, imamo dva izbora, to je rekao danas. Da ona, da ona, da prednom svom braku, kaže Filipu Caru, neka nek samo izađe iz te priče, okrene se svom mužu, prve sa njim određen period ovdje, vidi da tu može, nemoj, štima nešto ima. Ili da prizna ustavljanje i kaže, ja imam šalje prema tom i tom i to i to. Mislim da je to jedno rješenje. Ona neće ništa to da kaže. Našao sam neki Dalilin snimak iz treće sezone, gdje ona joj staje kaže, prvi put kada ja osetim da pored to mog muža... To sam ja rekla i u ovoj sezoni. Bilo ko zavređuje moju pažnju i mene okupira više od mog muža. Ja ću tad reći mogu mužu izvinu. Nije tako bilo rečeno. Moje riječi su bile prvi put kad budem osjetila, znači u odnosu između mene i njega, da mi se neka druga osoba tako dopada, je. Da mi se ta osoba sviđa, da ja više sa Dejanom nemam ništa, ja ću to reći, ali ga sigurno neću prevariti iza leđa, pa doći poslije reći prevarila sam te i tako dalje i tako bliže. Ne, nego mu rekla završili smo naš odnos i tako sam rekla, smatram i sa njegove strane da bi bilo isto. To su moje riječi, ja se sjećam toga. Nije teško reći, nije, uopšte pa nije ništa 55. Nije teško. Ok, dao, nije bravo. Ovaj... Meni nije teško ništa reći. Mislim da je oružje u rukama Dalile, ona može ovo da riješi sve. Vidi ovog, Bože dragi. Šta? Miću, koga šalješ od njih dvoje? Evo, sebe šaljem. Odok ja u izolaciju. Ja ne razumijem ako ti je neko nebitan i ako te ne pogleda ništa što neko kaže. Čuti svašta što je. Ja sam prekinut u svakom pomislu. Sve sam rekao na pola, prekinut sam ono što. Ne znam šta da kažem. Kako? Sedni i slušaš, brate dragi. Ako sam ja budala, kažeš, pričam anti-miča, komu jebe mati. Bravo, budalo, ko te pušti, kuda si kraj? Neću ti ja to nikad. Pa dobi, ja dajem. Kažeš, Miča, nisi upravo sedni. Ne razume, ona ne može. Ja znam da ona mene goti, ja to znam, sam ne budala. I nju pogađa svaka riječ koja je negativna, da ja kažem, ja znam da nju pogađa, sam ja budala. Tiše! Ali ona mora shvatiti jednu stvar. Da ja njoj ne mislim, rekao sam mi neki dan od Dalila, što god da ti odlučiš, ja ću iza toga, ja ću tu podržati. Yes. Ali moraš da budeš iskrena. Nisi mi sad iskrena, zato galam. Dobro, to je tvoja stvar. Tiše, Milice. Da ja ću reći kad budem trebala da kažem na kraju sve što treba da kažem. Najveće što kaj Miki izloči nekoga tjera, to nešto gdje se pati. To je budalašta za mene.
Jebi ga, ja sad ovdje patim sve, ja sam, šta, ratni zločinac, ne razumijem. Koga ja patim, koga ja mučim? Sebe. Sebe da, najviše. Da, pa da, kome sam da. Ja onda kriva što sebe mučim? Samoj sebi, nisam kriva tebi. A ne razumiješ, traži. Tebe povrijeti ako ja plaćem, Danira, ako sam ja nesrećna. Tražiš od mene definiciju stanja. Moraš biti iskren, znači kad budeš iskrena, mi ću ovdje sve znam za 2 sekunde. Sve. Nisi iskren, da li ja to kažem cijelo vrijeme. Dobro, ti pričaš to. Hoćeš tu njenu neiskrenost nagraditi ili kazati? Ja nju ću ostaviti ovdje, daću šansu Dejanu njoj. Evo viš, ona ofata se za glavu kad kaže daću šansu. A da se rekao, spili, Bog nam se smijala. E, to je njeno stanje. Ali upravo što ona tako želi, ja ću poslati kod muža u krevet da vidimo zaista da li ima bilo kakva šansa tu. Poslije toga, ako vidim stanju da ću ustati zvanično reći ono što mislim, evo za sada, smatram da opet je Dalila malo zalutala, da emocija... Evo, ja poslije... sutra, da sve bude kako treba i da izgladimo, znači sve, da bude ono da cvjetamo ovdje od ljubavi, od sve... Znaš šta bi Mića ustao i rekao? Ovo je sve laž. Boli ovo tebe, kurac! Ona sad radi da bi nama dokazala. Ja kažem da Lina ne da se onda. Zoro. Ti sebi gledaj. Pusti mene da budem ono što ja jesam. Nemoj me tjerati. Evo, nije nam mišljenje. Ne mijenja mišljenje. Nemoj me tjerati da radim stvari koje ne osjećam. Nije nam mišljenje. Pošto Dalila ne želi, Milane. Milane. Kako? Milane. Pošto Dalila ne želi. Ne mogu zbilja sjediti. Pošto Dalila ne želi da bude sa svojim mužem i kaže da je nju tjeran tamo gdje ona neće. Mato, raj za stol. Ja te nešto redat. Evo, ti Martina. Ja ću Dalilu... Aj Martina, odi ti mlađa si, Boga. Hvala ti, Mićo. Mića je sačuvao Dalilu, poslao Filipa Cara. Sad ćemo čuti Sandru Rešić. Sada, dobroveče. Tiše, Mićo. Okej, završio si sad, Mićo. Završio si.